toliko hrišćanskih organizacija danas postoje koji su dobro organizovani i mislim da dobre stvari čine i rade, ali u nekom našem praktičnom životu kada mi pogledamo i kada govorimo šta je to što će se dogoditi, hoće li Hristos doći, kao da odlažemo, kao da nemamo dovoljno sigurnosti i vere u tome. Mislim da jedini način da se problem ovog sveta reši je upravo Hristov dolazak. Mislim da nema ni smisla govoriti ni o Hristovom prvom dolasku, o njegovom prisustvu na ovoj zemlji, ni opšte o hrišćanskoj organizaciji, hrišćanskoj crkvi, ako mi ne verujemo onome što je finiš. Vi znate, šta god da radimo, mi ako nešto ne dovršimo, ono je polovično. Upravo da bi se celina, smisao života ispunio je dolazak našeg spasitelja Isusa Hrista. Sve oko nas, mislim da mnogo glasnije govori nego što mi smo spremni da čujemo, da shvatimo i da razumemo da Hristov dolazak je bliže nego što mi možemo da shvatimo i da jednostavno se pomirimo sa time. Za ljude, a mogu da govorim isto tako za mene, najveća radost, najveće očekivanje, najveće obećanje Biblije je upravo dolazak našeg spasitelja Isusa Hrista. Kada to znamo, mislim da će i život u mnogim aspektima našeg života biti drugačiji, promenjen. Drugačije ćemo se ponašati jedni prema drugima, drugačije ćemo gledati uopšte smisao života, drugačije ćemo reagovati na stres i sve ono što nas uništava i muči. Tako da, najblaženija nada za hrišćane uvek je bila dolazak Isusa Hrista i mislim da smo bliže sada da verujemo i lakše nam je nego svim ostalim generacijama koji su verovali ili koji su na neki način nadali i očekivali taj Hristov dolazak. Radujem se u tom danu i čekam ga i volim da dođe što pre.